Ode, sin. Opet ti s telefonom. Hajde, uzmi knjigu i uči. Pa znaš Aj, da moraš... Aj, dobro je, baš utiš je. Sine, pusti moraš... me lavati, ja... Pusti me, znam proceduru, znači... Moraš upisati srednju školu, moraš učiti davde, pusti to. Znam svoj život, pusti me da živim svoj život. A mogu ja i učit? Sutra pita, čita čas. Ajde, učit ću. Svjetska ekonomska kriza. 1929. godina, što će meni u životu, kad je ovo ikad bilo, pra historija, pa... Jezi, tamo izvuću se na nekako, čitat ću. Ovdje ću snima na Facebook. Joj, ti ovdje... Da, 600 lajkova, moj 10 kupnja sam. Ja ću. Do 12 sati moram ne spavati, pa sutra vremenu. Alo, evo ja došao iz škole. Dobio sam 2 iz istoga. Ja. Šta ću pisat u sebi? Pameti, što? Pa moću pisat svakim bacima, šta? Povučem kakvu veru i tu napravim. Hajde, odo, odo, odo napravim. Hajde. Opet, jedan dobio da buga. Ja ne znam, sam uspisao. Vlada, jesu.